Probacy wodu, nie ma wodu. A? A? Nie bardzo dobro serbski. Ja se malota iz Bardaj. Ja popiši me preko juče. Де двукай? Де двукай, а селу? Бар, Бардай, Бардай. А лјото, де двукай? Барлай. Јесте. Ајде, сад ќе да видим с овим Джоном што води. Немате уопште воде, ел? Нема, Бога ми, никад више воду. Добро, добро, сад ќе да зове да видим с овим Джоном. Добро. Ајде, хај здраво бе.